Dobar dan, dragi moji Srbi, Hrvati, Bosanci i ostali narodi koji razume ovaj jezik. Ja sam Niksa Zizu, dobro. Ovo mi je Face, možete me kontaktirati radi tehničke podrške. Mislim, zezam se, ali nema veze. Pazite, ono što je najvažnije na internetu, to je skinuti film, igricu ili tako nešto, da ne platite. To se radi ovako. Što je najvažnije, treba vam torrent program. Znači, torrent program tražite ovako. Znači, idete, ajde, Google. Idete na Google. Kucate BitLord. Download. Znači, BitLord. To vam je najbolji program za skidanje torrenta. Idete na prvi sajt. BitLord download. Idete na prvi sajt. Onda imate o-link, vi kliknete na njega. Stabilna verzija BitLord programa. Ja ću vam ovu detalje, znači, objasniti. Sevujete ga, on se skida, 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 skida. I kad se skine, sad ćemo da ga vidimo. Znači, ovo je preko, radi se preko Google Eartha, to je Google Chroma. To je odličan browser, bolji od Mozile i od onih sranja koje možda koristite. Idete u folder, evo ga BitLord. Znači, to je ta mala instalacija 3 MB koja nije ništa, je li tako? I instalirate ga, dobro, ok, next, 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 to može svaka budala, da vam sad ne objašnjamo, toolbarovi neki, šta će nam to, dobro. I kad se skine i kad se instalira, on izgleda ovako, evo ga tu, znači to je ta zelena ikonica. Znači, to je taj BitLord program, to je program bez kojeg ne možete, znači, mislim, možete, ali vidite koliko sam stvari skinuo, evo, sve filmovi, igrice, neki programi, ne znam. Vidite, sve je to besplatno, iako pročitate lepo uputstvo za program ili igricu, sve se lako može instalirati. E sada, treba vam naravno torrent site. Torrent site, najbolji torrent site vam je Mininova. Znači, kucate www.mininova.org, evo imate gore. Znači, to vam je najbolji torrent site. Na tom sajtu imate sve što vam duša ište. Znači, imate animacije neke, knjige, cele knjige, igrice, filmove, muziku, znači sve albume skidate, ono, slike, ne znam, softvere, to su programi, TV shows i ostale stvari. Ajde, recimo, bilo šta da skinemo, znači tražimo neki film, ne znam, ajde, Terminator, recimo, ili tako nešto, ajde, Terminator, znači kucamo Terminator gore, tražite bilo koji. Znači, to sada objašnjam ovako iz ebancije, znači Terminator. I taj glavni fo, znači ukucate u search to šta tražite i onda idete na ovo, da ovo vam je veoma bitno, znači idete seeds, kliknete da bi vam poređalo koliko ljudi skidaju taj film ili taj to što ste vi tražili. Evo, recimo sad neki novi film Terminator 2009, DVD rip, piše vam sve ovde, šta je to? AVI, znači u akcioni film, skidaju ga 509 ljudi, tako reći. Znači, to je, što više imate ovih sidova, to će vam se brže skinuti, vi veću brzinu ćete postignuti. Tako da, ovi dole, ovo dole, nemojte ni da gledate ovako, mislim, možete i ovo skidati, ali znači, šta je sad, uđemo u bilo koja, ajde, ovo je nebitno, znači uđemo, evo, pišem koliko megabajta ima, koliko komenta, možete komentare čitati ljudi ako znate engleski, naravno. Sad imate ovako, znači imate Terminator, DVD rip, ovo je od Norda, sad čovjek što je to ripovo. Znači, imate ovo plavo dugme, piše download iz torrentu. Sad, to vam je najvažniji deo današnjeg učenja. Vidite desni taster na Download this torrent i u zavisnosti od browsera imate, znači sad zavisi, ovo je moj Google Chrome, imate Save link as,
Znači save link as kliknite i recimo na desktop sačuvate, ništa ne menjate, sačuvate to. I on to za stotinku malte ne sačuva i on se nalazi ovde, evo ga. Znači taj file link, znači na koji samo dva puta kliknite i on vam ga otvara odmah u BitLordu. Kliknite OK. Imate ovde start, stop, znači možete da stopirate ako recimo igrate neku igricu ili nešto online, ako vam nešto treba, jer vam usporava internet skidanje. A najbolje je skidati noću, tako reći, dok spavate, pustite ga, stavite dva filma da se skidaju i iskulirate, tako reći. E sad on spaja ove sidove, perove, to jest ljude. I evo počinje od 1 kilobajta pa se znači diže na gore u zavisnosti koliko ga ljudi skidaju. Znači potrebno je, zavisi od torenta. Evo sad 2 i tako se povećava zavisnosti od brzine interneta. Meni je 100, tako da će stići do 100. Evo vam pišem znači koliko je brzina, za koliko će se skinuti. I tako, evo. Znači status downloading. Znači evo, znači to je najbitnije. To je znači ceo postupak iz kog možete skinuti sve živo što vam treba. Evo ja ću vam pokazati recimo na bilo kom drugom. Evo na Operi, ko ne zna. Znači taj link da pastemo na Operi. Evo ga, znači na Operi se to radi ovako. Znači save linked content as. Isto mi izlazi ono kao malo pre. Znači to saveujete, isto ćete dobiti. Ili recimo ne znam na Internet Exploreru, sad ćemo na Exploreru, sad ćemo da vidimo kako se tamo tripuje to. Znači isto idemo paste, daj da stopiramo ovaj film, ovo se diglo na 70, znači stopiramo to. Znači ako ovo pratite kao što sam rekao, ne, znači morate naučiti je, što je najvažnije, da i Srbi nešto nauče. Ovde se skida ovako, znači save target as, znači to je save target as. I opet vam sačuva save i opet ga imate ovde, vidite. I dva puta kliknete i skidate preko torrenta. Znači ja mislim da sam vam pokazao osnove, a vi ćete posle provaliti. Ovde imate još neke preference, znači koliko ćete da skidate, možete da stavite da se isključi kompjuter posle vašeg skidanja. Ali ovo je najvažnije, znači skinuti onaj BitLord i ovo save link as, copy link as i tako to. Hvala vam na saradnji i nadam se da sam vam pomogao. Prošli put sam pomogao mnogo ljudi, mnogim ljudima, greška, znači mnogim ljudima, jer nisu znali da skinu link sa YouTube-a, tako da nadam da sam vam pomogao. Hvala vam lepo, ja ću nastaviti sa Facebook smaranjem. Vidimo se ljudi, šta da vam kažem.